Ne možeš da odlučiš. Ne mogu. Koje ti je lepše? Mrtva trka. Dobro. Ali danas kuvamo za Kraljevo. Beli luk je neizustavan. Mozzarella i limon. Šta sad treba da radim? Ja stvarno ne znam šta treba da radim. Samo ti mene slušaj i nadrljav si u životu. Daj mi. Šta hoćeš? Pa i ja ću tako. Šta ne, moj? Mama moj. Što ti, mama, imaš borbeni neki duh. Tak. To je to. Ne možeš da odlučiš. Ne mogu. Koje ti je lepše? Mrtva trka. Dobro. Ali mi se više dopada ovo jelo. Ja, gospođo, jedno mi ja da pobedim. Ne znam na koju foru. Bravo! Neka ti je slatko. Subota u 11.30. Samo na Blic televiziji. Prijatelji emisije DTL Persu i Grand.